Evo, čuli ste, ovu priču je matora pričala mesecima, a ovde se baš tako otvorila prema Mateji. Toliko te je sve bolelo i sve si analizirala kako je vreme odmicalo, sve si više, svaki njen pokret, gestikulaciju, čin, sve što radi ona, ti si sve analizirala i razgovarala si. I većinom su ti zadrugari svi bili na tvoje strani, a onda za crnim stolom ćute. Da. Pa dobro, redko pričali su ljudi. Eto, na primjer, sad sam rekla baš to za Mikija. Tad u tim trenucima kad je Aleks ustao, on Miki je baš često komentarisao i na novinar ona je rekla, eto, Miki, nisam mogla da kažem to tako, ovako, sve. I stvarno sam osjetila potrebu da stanem uz nju. I onda sam se često i od Mikija ogrešila i to. Stefan je onako me kritikovao za neke stvari. Manje više svi je Rešićka je tu bila najviše u odnosu. I Marko čak. Eto, ja mislim da su moji tamo prijatelji najviše i komentarisali, drugari, eto. I da su i pričali, i sa Aleksu na kraju krajeva svi pričali. Ta Rešićka je bila uvek tu za nju i eto. I Đedoviću se poverila i sve što je bilo. Tako da ja stojim iz ovih reči. Da, ovo je bilo pre samo mesec i po dana i sve. Tako da sve ono što Aleks sada priča, nek priča u svoje ime. Eto, malo pre si bio tu, imala sam šta da je kažem i pre emisije i za vreme emisije. Eto, smatram da treba o ovim stvarima da pričam ovdje, da ne treba kao da se nešto tu ograđujem, da budem arogantna, nemoj da me pominješ, nemoj ovo i te priče, to ne volim. Pričam otvoreno, onako kako jeste. Zaista sam je volila svim srcem, da, zaista sam mislila u tim trenucima, pogotovo tada kad sam Darku davala intervju, kada je sve to uradila i tada, malo pre smo baš pričali kad smo davala intervju, tada na travi smatram da sam ja bila bezobrazna i da time što joj nisam verovala, da sam samo time još više izgubila da bude baš tako bezobrazna i arogantna prema meni. Eto, smatram da samo jedino nije to način, smatram da nismo trebali da imamo onake odvratne, jadne svađe. Mislim da svakako bi ja, naravno da bi patila, ali mislim da bi to bilo mnogo drugačije, da se ne bi nervirale ni ja ni ona, ali one svađe su užasne. Mislim da je izabrala samo loš način. Ok. Hajde čujemo što kažu gledalci. Da li imamo nekoga na vezi? Halo, dobroveče. Jes, imamo. Koga imamo? Dobroveče.